Pozdrav, prijatelji kanala Balkan Paranormal. Zahvalio bih se svima vama koji ste zapratili kanal i zahvalio bih vam na tome što odvajate svoje vreme kako bi slušali moje priče. U ovoj epizodi ispričat ću vam još jedno svoje iskustvo sa paranormalnim, a imao sam ih ukupno 3. Ovo je moje drugo iskustvo. Dvoumio sam se povodom toga da li da uopšte ovaj događaj i uvrstim u priče koje će se objavljivati na kanalu. Međutim, slično iskustvo je pre par dana objavljeno na jednom našem poznatom kanalu. Tada sam shvatio da nisam jedini koji je prošao kroz tako nešto i odluka je doneta. Drugačije je kad znaš da se to još nekome desilo, kad imaš konkretno svedočenje o tome, nego kad ti neko kaže, znaš, ima toga, dešava se to. Ovaj događaj se odigrao u novembru 2000. godine. U rano jutro majka je probudila oca i mene uz reči probudite se, izgleda da je Voja umro. A Voja je moj stric. Inače, stričeva kuća je bila udaljena oko 200 metara od naše, ne više, a vazdušnom linijom čak i manje. Do nas je dopirala kuknjava i naricanje. Trkom, otac i ja brzo smo stigli do stričeve kuće, kao i ostala rodbina. Saznali smo da je moj stric negde u zoru preminuo. Sada ću se vratiti 2 dana unazad. Negde u večernje sate stric je pozvonio na naša vrata prvi put nakon par godina, jer moj otac i stric nisu govorili. Nosio je plastičnu kofu sa držalicom oko ramena, nameravajući da zahvati vodu sa našeg bunara, iako je imao svoj. Razmeni smo par reči na vratima i on je iz džepa jakne izvadio par domaćih kobasica uz reči da ih dam svom ocu. Htedok da ga pozovem da uđe, ali nisam. Pretpostavljao sam da ne želi da uđe i da ću ga pozivom dovesti u neprijatnu situaciju i smišljanje izgovora zašto ne može da uđe. Računao sam poštedeću ga izgovora. I tako on ode, ja ispričao ocu i majici šta se upravo desilo, a on je u čudu. Majka reče, pa što ga nisi pozvao u kuću? Možda je nešto osjetio pa hoće da se pomiri. Ništa nisam odgovarao, shvatajući da sam verovatno pogrešio. Brzo izađoh računajući na to da je on na bunaru i da zahvata vodu. Pa da. Međutim, on je već otišao. Tada sam se već ubio u pojam svojom greškom, da ne kažem grehom. 2 dana kasnije imamo situaciju sa početka priče. Stric je preminuo, a ja mu nisam dozvolio da se pomiri sa bratom 2 dana ranije. Eto. Elem, taj dan je tekao kako je tekao, nema tu nekih detalja bitnih za priču, sem toga da smo stric i ja rođeni u istom mesecu. I da, znao sam za neka narodna verovanja kako upravo zbog toga što smo rođeni u istom mesecu ne bih trebao da konzumiram ni hranu ni piće dok sam tu. Ali nisam verovao u to i tako da sam se eto sasvim normalno služio i hranom i pićem. Bio sam tu do ponoći, a onda mi je otac rekao da odem kući i odmorim se za sutradan, kada će se sahrana i obaviti. A ja sam bio zadužen za prijem i posluženje ljudi. I tako izašao sam iz kuće i dok sam išao ka kapiji video sam siluetu na ulici. Prepoznao sam čoveka koji je izašao pre 10-15 minuta i krenuo kući, ali trebalo je proći pored groblja koje se pominje u priči đavolje svinje, pa pretpostavljam da je čekao nekog jer mu nije bilo prijatno da ide sam. I tako pođo smo zajedno. Desno od nas, po coklici ograde, išla je ogromna silueta mačke. Znam da je stričev komšija Rodoljub Roja, a koji se također pominje u navedenoj priči, imao ogromnog mačora, pa pretpostavi da je to. Stigao do svoje kapije, čovek koji je išao sa mnom imao je još 50 metara do svoje kuće. Rasta smo se uz laku noć i vidimo se sutra. Neki od rođaka koji su iz drugog mesta došli povodom tužnog događaja spavali su u mojoj sobi i tako da sam ja legao na razvučen trosed u dnevnoj sobi. Samo legoh na stomak i mislim da sam odmah zaspao i počeo da sanjam ovo. Samo što sam legao, u kuću je ušao i moj otac, što me je začudilo jer je rekao da će ostati do jutra. Za njim je utrčala i crna mačka koju mi tada
nismo posjedovali. Moja majka tada reče, pa pustio si Voju unutra. Moj otac je gledao u čudu, pa gde je? Sljedeće što se desilo je to da mi je neko skočio na leđa, objahao me, uzeo jastuk pored i prekrio njime kao da želi da me uguši. Nisam mogao da zovem u pomoć, nisam mogao da se mrdnem i borio sam se da dođem do daha. To je trajalo dugo. Čujem oca i majku kako razgovaraju i ne mogu čudu da se načudim kako ne vide ono što mi se upravo dešava. Pokušavam da ih dozovem, ali glasa nema. A onda nekim čudom ispustih tiho i promuklo. Ah! Moji otac i majka prestaše da razgovaraju i okrenuše se ka meni. A to nešto je odskočilo sa mene, pa je skočilo kroz prozor. Okno se nije razbilo, samo je prošao kroz staklo. Dok je iskakao napolje, blago okrenuo glavu da vidim šta je to. Bila je to silueta niskog čoveka u odelu sa šeširom. Tek kad je iskočio kroz prozor, okrenuo se ka meni i tada prepoznah pokojnog strica. Realno, sa troseda ne može se vidjeti ko je pod ili kod prozora, ali ovo je bio san. Napominjem to. Elem, stric je stajao pod prozorom, gledao mene i mahao kaži prstom preteći. Tada sam se trgao iz sna i zatekao sebe kako ležim u identičnom položaju iz sna. Uz bol, u leđima i ramenima, mokar od znoja i nemoćan da se okrenem. Trebalo mi je par minuta da se okrenem na drugu stranu. Osjećao sam se malaksalo i to sam okarakterisao kao umor jer sam prestajao čitav prethodni dan. Svanulo je, pokop i sahrana su obavljeni u skladu s običajima i nije se dešavalo ništa bitno za priču i ne bih ovdje sada dužim bez neke potrebe. Došla je noć, isti san koji sam sutradan već ispričao roditeljima, pa sljedeća noć, a snovi ne prestaju. Mama mi je stavila u prozor glogovo trnje i čenove belog luka, ali nije pomagalo. U prvi sumrak ulazio bih u kuću i ne bih izlazio do jutra jer sam par puta, vraćajući se noći iz kafanice gdje bi ponekad igrao domine ili bilijara sa prijateljima, čuo nekako neko hoda, već kao da se nešto poput većeg žbuna kotrlja za mnom. Napominjem da nikada ništa nisam video, a što ima veze sa paranormalnim pojavama. Kako god, došla je još jedna noć, 7-8 dana nakon smrti mog strica. Pažljivo sam pratio film na kanalu TV Politika. Ležao sam na sklopljenom trosedu u dnevnoj sobi, a bilo je 12:41 nakon ponoći. Znam to jer je Politika pokazivala vreme ispod naziva kanala. U tom trenutku trosed kao da je poskočio. Uhvatih sebe u čudu, znam da nisam zadremao, pa brzo pogledah u luster, klati li se, šta znam, možda je zemljotres, međutim ništa. Brzo pogledah ko nogu, da nije mačak skočio kao što je imao običaj, međutim mačak uopšte i nije bio u kući. Bio sam zbunjen, seo i pitao se šta je pre ovo. Tada na zidu, iza naslona troseda sa spoljne strane, čuh kako neko grebe i rukama i nogama kako bi se popeo na sprat koji nije bio dorađen u to vreme. Na prozorima na spratu imali smo najlone i klasične roletne. Drugim rečima, prozori nisu imali okna. Tad mi već nije bilo svejedno. Zapalih cigaretu uz misao, još ova, pa na spavanje. Tako i bi. Izađoh iz dnevne sobe i dok sam zatvarao vrata, čuo sam na spratu iznad sebe korake. 3 koraka napred. 1, 2, 3. Išao je ka stepeništu. A na odmorištu stepeništa imali smo pregradu od lesonit tabli s vratancima kako bi do proleća koristili sprat barem kao ostavu. U hodniku je bila uključena sjelica, dakle to nešto napravilo je 3 koraka ka stepenicama, pa 3 koraka unazad. Pretpostavljam da je snop svetlosti sijalice nekako uspevao da prodre na sprat do gornjih stepenika, pa se to nešto vratilo unazad. Ne mogu sad da kažem da sam se prestravio, ali nije mi ni bilo svejedno. Sjetio sam se s kakvim cipelama je moj stric bio sahranjen. Crne kožne, elegantne patike ili sportske cipele, ali sa plastičnim džonom. A svi znamo kakav zvuk ostavlja plastični džon hodajući po betonu. To je bio upravo taj zvuk. Stajao sam u hodniku s rukom na kvaki vrata dnevne sobe i vršio izbor između toga
da odem u svoju sobu na spavanje i doživim još jednu noć na moru, ili da se vratim u dnevnu sobu i da budan uz TV dočekam jutro. Izabrao sam ovo drugo. Ujutru sam ispričao roditeljima o onome što se desilo prethodne noći. Oni otidoše preko puta kod jedne naše starije komšinice da je upitaju za savjet. Vratili su se. Otac je otišao autom do grada i brzo se vratio sa jednom belom ružom. Tada mi je rekao: sine, idemo na Vojin grob. Uzet ćeš ovu ružu i izgovorit ćeš sljedeće: evo tebi beli cvet, daj ti meni beli svet. Okrenut ćeš leđa grobu i baciti ovu ružu preko ramena. Istog momenta napuštamo groblje i ne okrećemo se, ma šta da bude, sve dok ne budemo sigurni da nam je groblje van vidokruga. Ni o čemu ne razgovaramo dok smo na groblju, ne palimo sveće, ništa, samo ovo da obaviš i idemo, reče otac zabrinutim glasom. Tako i uradih, otac je išao sa mnom. Nakon tog rituala brzim hodom kretao smo ka gradu pešice. Ritual smo obavili prepodne, otišli pešice do grada i vratili se u kasnim popodnevnim satima. Došla je noć, legao da spavam i rekao sebi momenat istine, uz smešak. Prespavao sam tu noć kao beba, bez trzaja, kao i sve ostale noći do dana današnjeg. Sem onog događaja koji sam vam ispričao kroz priču zaprega sa onog sveta, ni jedno drugo paranormalno iskustvo više nisam imao. Zahvalio bih svakom koji je odslušao ovu priču do kraja i nadam se da vam se priča svidjela. Priča je moje autentično iskustvo koje može da posvjedoči više ljudi. Naime, mnogi su pokušavali da mi pomognu na razne načine. Ako želite da pomognete rad kanala Balkan Paranormal, to ćete najbolje uraditi tako što ćete zapratiti kanal i ostaviti komentar. Pozdrav do sljedeće priče.